Stračka pamet. Strahinja, zdravo. Zoran je rekao ti. Dobro, nisam dobro. Pazi, ja sam to filozofski malo pogledao. On to ima neku svoju taktiku zašto ti je prošlo utakmicu, nisu igrao. I sad, pretpostavljam da vama znače ove izjave, komentari i tako dalje. Unosi neku novu snagu ovde, da, u grudi, jel tako? Da, da, naravno, time znamo da, da mu nešto znači. Jel tako, jel komentarišete to, ljudi vas pitaju, sreću, zovu, portal se, hvala Bogu, gleda, tako da... A i vi ste krivci što se gleda, pod navodnicama. Pa šta da radimo, tako ide, tako da. I kako je. Bio si u civilu kad sam slikao prošli put, sad si ovde, spreman. Da, da, naravno. Pripremljen, nemaš problema nikakve. Ne, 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 sve, sve okej, okay. Vraćam se i tu smo, igramo sledeću utakmicu. Mi smo elaborirali ono, tvoj životni put, sportski i tako dalje. Vratio si se skoro novi iz Dimitrovgrada i verujem da sad pun sigurnosti, elana, snage. Pa da, da, naravno. Sve to dolazi sa ekipom, kako ja kažem. To sve zavisi kakva je ekipa, kako su igrači, od kode jedni prema drugim. I to je to u principu. Kad vidite da vas neko poštuje, onda imate i veće samopouzdanje i bolje sigurno. Beovuk smo tamo dobili. Što ne mora znači da će to ići lako ovde, da. Ali... O da, da, oni su nezgodna ekipa, jako, s obzirom na to da oni nemaju šta da izgube, znate. Doduše, nemamo ni mi, ali nama je neki plan da ostane sve kako teče, da idemo iz pobjede u pobjedu, a... Još ovo. Najgore je da to što oni, kako da kažem, stvarno nemaju šta da izgube, oni dolaze tu da igraju, da pobede. Nadamo se da nećemo to da im dozvolimo i nadamo se najboljem pozivom sve gledaoce da dođu da nas podrže, naravno i... Navijanje prošlo, bilo super, tako, kao nekada. Da, bilo je odlično. Strašni Strahinja, sredstvo, samo napad. Dalje.